Letnji festival Scena Fest 15. po redu. Biće održan od 19. do 27. jula u kulturnom centru Inđija. Kao i svake godine festival je pod pokroviteljstvom opštine Inđija, a organizuje se u saradnji sa kancelarijom za mlade. Kulturni centar kao glavni organizator se i ove godine potrudio da pripremi raznovrstan program. Potvrđuje direktor KCA Saša Milivojević. Moj negde utisak da će publika i ove godine uh, imati priliku da prisustvuje značajnim i interesantnim uh, programima iz oblasti kulture, da smo se trudili da program koncipiramo kako treba, da ispričamo jednu priču u tih devet dana. Nikada, evo, prosto svih ove godine nismo radili stvari proizvoljno, pa čini mi se ni ove. Tako da je to prosto negde samo da sprema posluži, čini mi se da je lepih devet dana pred nama. Festival će biti otvoren nastupom benda Vrelo u KC Kafeu. A publika će tokom manifestacije između ostalih imati priliku da na sceni vidi Laneta Gutovića, Goricu Popović, Zija Sokolovića, Delarno Band i Band SARS. Biće prikazani dokumentarni filmovi o Arsenu Dediću, Žarku Lauševiću i Sonji Savić, kojoj će u čast poslednjeg dana festivala biti otvorena izložba u kući Vojnovića. U planu je i održavanje promocije knjige Ivana Ivačkovića, kako smo propevali, ali i nastup mladih inđijskih bendova. Karte za pozorišni i filmski program mogu se kupiti na blagajni kulturnog centra svakog dana od 18 do 21 čas.